Želim da dam sad reč Željku našem iz Londona. Željko, radiš. Hvala. Ja bih da vas sve pozdravim. Hvala vam što ste došli, uveličate forum, zahvaljujući se Dragiši na odličnoj organizaciji. Ja sam napisao kao neki govor, ali s obzirom da mi u rodu isto mislimo, ne bih sada da vam ponavljam sve ove iste stvari koje se tiču legalizacije, dokumentacije, prepoznavanja srpske nacije u zemlji gde živite vi i ja i svi mi. A ja sam nedavno, imali smo u Londonu okrugli 100 svih srpskih organizacija tamo i ja sam nastupio sa tom idejom da se to pokrene i tražio sam njihovu podršku i oni su to shvatili da je to velika potreba. Šta znači da jedna nacija bude priznata kao nacionalna manjina, između ostalog da imate svoje, da osim toga što ste priznati, možete da imate svoj zvanično kulturni centar, svoje pozorište, svoj bioskop, priznat je jezik, zavisi u kom domenu i na kom nivou to sad može da se uvede u obrazovni život te zemlje gde živite, ali je priznat jezik. Neko viđenje kako bi mogla da deluje saradnja između dijaspore i Srbije. Jednostavno govoreći, Srbija je u jako teškoj ekonomskoj situaciji i uvek se od dijaspore traži i zahteva neka pomoć. Ili je to, bilo je poplava, pa onda lečenje dece i odraslih pa redom. I ja sam uvideo jednu situaciju. Umesto da dijaspora šalje pare tamo, u svetu, u svim državama ima makar 2-3 uspešna biznismena koji deo svoje proizvodnje mogu da prebace u Srbiju. Oni kao stranci, a po načinu kako to radi vlast u Srbiji, donira strance koji će da otvaraju svoje proizvodnje u Srbiji, zašto to ne bi bili mi, dijaspora Srbije, kogod može. Znači, zaposlit će se naši ljudi, a naši ljudi opet koji su u dijaspori će imati od toga koristi, država će da ima svoju korist pošto će da naplati porez, znači ništa nije nelegalno, ništa nije sumnjivo, ništa nije, samo uključujemo, povezujemo dijasporu i otadžbinu u toj nekoj ekonomskoj priči da se to ostvari. S druge strane, proizvodnja naših proizvoda u Srbiji može da, dijaspora može da bude kupac. Pa nas ima izvan Srbije više nego u Srbiji. Ljudi moji, mi smo svi potencijalni kupci naše robe iz Srbije. Na koji način to sad može da se razvije šira diskusija, ali ideja je da se pokrene. A što se tiče države, država može da učestvuje u celoj toj priči sa obezbeđivanjem kojekakvih dozvola koje su potrebne da se ozvaniči sav taj rad. O tim dozvolama može više da vam govori Vidoje, zato što on ima iskustva u tim stvarima koje su pozitivne, koje su negativne stvari, da biste mogli da razumete. Eto, toliko od mene, hvala najlepše, uključit ću se kasnije u zadnju diskusiju.